Danas ćemo pokazati jednu najsmršniju igru koju sam ikad igrao na telefonu, znači potpuno je besplatna, na Play Store-u skinete, igrate. Slučajno sam našao ovu igru, igrao sam neku drugu, nešto mi preporučili, ja skino. Znači, prejednostavna, samo ovako malo poučite, kliknite i to je cijela igra, a igra ludnica. Spremite se, dolazi Gunslinger! Neverovatan, specijalni poklon za tebe koji gledaš ovaj video! Klikni na link u opisu klipa, registruj se na sajtu i odmah dobijaš 8 besplatnih igara. Nema laži, nema prevare, kliki odmah, registruj se, probaj, uzmi igre besplatne! Evo nas u igri, ne izgleda ništa specijalno, čak izgleda krš, znači meni najgluplji ikad, jako im je glup ovaj meni. Igra je, pa ja ne znam kako da vam objasnim, igra je revolveraški obračun guminih bombona, to je to. Znači nemate nikakve opcije, nikakve bodova, sad nešto na početku imate turnir i kasnije otvarate igrače, oružja, modove, challenge i slično. Na samom početku imate samo neki turnir i to je to. Sad ću vam pokazati kako, ovo su neke misije, ovo je kako izgleda moj heroj. Ovo mi je heroj, ova Slina. Znači zvaću ga Slina, gospodin Slina, ovo mi je pištolj, pucam s običnim revolverom, nemam više ništa. Međutim kasnije mogu da uključavam kao neke skinove, pored skinova tu su jeli i pumparice, crossbowi, prigušivači, launcheri, snajperi i slično. Dakle, gledajte sad, najjednostavnija, najsmešnija i najluđa igra koju ste vratno ikad igrali. Znači, imate bukvalno samo dve komande. Ovde nameštate nišan i ovde kad kliknete pucate. To je to. 64 igrača u turniru. Okršaj, mene i njega, ko će pobediti? Ja ga pucam pravu glavu i pao je, sad treba završimo, treba pogodimo, zu, gotov je, umro je, Ethan Hunter, roknuli smo ga ko budalu, ovo sam ja. Ha, viš kako biće, pogodio sam viš, to je to. To je cijel gameplay. To je cijelom gameplay, verujte, izgleda jako glupavo i retardirano, međutim, do zla boga je zanimljivo, gleda, ima ribu. Podigneš, pucaš mu glavu, glava pravi najviše štete i to je to, i čekaš ga da se podigne, sad je on mene pogodio, smećar, ubili smo ga. I onda imaš moment slave i onda digneš pištolj ako pucaš malo u vazduh ili pucaš sebi u noge i to je to. I to je cijela igra, verujte, i to je cijela igra, ali postaje jako zanimljivo i neizvesno. Posle, jedan se nalazi u baru, drugi pada s nebesa, treći iza televizora, pucao sam mu u noge. Sad prvo da mu nađem, navatam glavu i ovo će mene izgleda ubiti ovde. Op, ide metak, bravo ga u glavu pogađa, to je to, ubi budalu, ubi ribu glupu. Ovo je neka riba bio, okej, bravo. Dobili smo, znači cilj je da pobedite turnir, ovde možete kupiti ovaj kao med kit pa se healujete na kraju svakog obračuna. Ostalo je 8 igrača, ako osvojim turnir dobijam neku krunu ili tako nešto, ajmo, idemo, dižemo mu pravu glavu pogodak, čekamo ga da se digne, digni se, opa, u telo, u druga u telo. Treće u telo i to je to, jednom u glavu da ga overimo za svaki slučaj, znači glava pravi najviše damage-a, torzo pravi malo slabije, ruke, noge, stopala, ostalo prave jako malo damage-a, tako da uvijek gađate u glavu, glava, jedan udarac u glavu možda ubije neprijatelja, ili dva onako malo lošija, recimo u čelo, ja mislim, promašio sam ga i urije mene, evo ga, u čelo pogodak jednim metkom, ćao doviđenja s Bogom, zove se Django, kao iz onog filma, onaj što vozi konja. Finalni duel, sad se borimo za osvajanje turnira, dođi, bum, kornjačo glupa, ustani, op, pogodio sam i u nogu, evo ga u glavu, ode kornjača, trebao je da stoji leđima okrenut budala, možda ga ne bi ubio, moj je pobedio, pucaj u nebo legendo, bravo, i to je to, pobedio sam ovaj end rank turnir, ovo je početnički, ušao sam u prvom ligu, znači tek sam instalirao igru, ovo je prvi put da igram, i slično, odigrao sam samo jednom da probam i bilo mi je mega zanimljivo. Znači potpuno besplatna igra, čak nema ni puno reklama, samo ponekad tako pre nekog meča vam se upali reklama i to je to. Možete naravno da skinete reklame, posle kupujete gluposti i to, ali evo ovo su misije koje kao uradite. Ovo su herojčići, ali mogu uključati nekog novog, imaju kao skinovi i to. Onda možete da kupite ove efekte, kao kad vas neko ubije, da eksplodirate, oružja tu nemam ništa, u šopu nemam ništa, mogu da skinem reklame za 200 dinara, malo mi skupo, ne bi ja, hvala, neću. Šta imamo još, to je prodavnica bila i ovo su podešavanja, to je to. Možete namestiti zastavu, level i slično, tako da, otključali smo jači, je li ovo jači turnir? Ne, da, jeste, ne, ovo je isti taj, jeste, unranked turnir, a još jednom da im pucam u glavu, sad će vjerojatno biti prepreke, pa ima kao vi ste u kafani. I onda prvo, ovaj mora da poruši vrata od kafane da bi mogao da vas puca i onda tek može da vas puca. Aha, mogu da ukucam ime. Nexus Bre, to sam ja. Nexus Bre. Mogu sam pogoditi bar slova i to. Viš što bi je prepoznalo zastavu, kao da sam neki Čeh, je li to češka zastava, ne, ovo je Poljska, on je iz Poljske, aha. Sad se on krije tamo kod kaktusa, idemo, dižemo pištolj, pucamo pravo u glavu, pucamo mu u telo jednom, u vrat.
O, ja ležim, pucamo ga, bravo, zveknuo sam ga, bilo je gusto, ostao mi jako malo healtha. Moj health je gore levo, njegov health je gore desno i piše ime i to je to, ništa više nemate od informacija. Kasnije sam vidio imate pumparice, snajpere, raketne lančere i slično, recimo, pumparica puca jako sporo, ispuca jedan metak svaki 100 godina, op, pogodio sam ga u glavu, bravo, mada i on i mene, u telo, u noge, ovako ćemo malo spustiti metak. U stomak, jedan udar, drugi, treći, evo ga, bravo, pada nombre! Nombre, hombre, čombre, pao je glupan, usrali smo ga, bravo, idemo jedan metak u vazduh, neće, dobro, nahilili smo se. Nisam vidio da vam traže neke pare, igra nije pay to win, što mi je jako lepo, možete da igrate koliko hoćete, nema ograničenja nikakvih. Nema ono kao neka energija ili toliki broj turnira i pogodio sam ga u glavu. Druga, koga je drugi promašio? Koga je promašio drugi? Evo ga, treći pravu glavu, John, neki Star Wars Tom Trooper, zove se Nero. Boba, jel možda pogodimo? Imate i challenge kao, ne znam, lete pice prema vama i vi kao puf u picu. I treba dubijete, ne znam, tri pice iz tri metka ili tako nešto. Ostalo sam igrača, uvo, ima skinove, ovaj neki buržuj. Op, pogodak sam u glavu, pogodak u stomak, dva puta, tri puta. Evo ga, gotovi je Snash, kad smo ubili ko budalu, zove se Hazim. Hazim je legendo pao, svi ja pogodimo. Možete ga da overite dok ja sam je video. Ima inače i mapa koja je neka kao litica. I ko padne sa litice, pogine. Kao, dovoljno da ga samo gurnete sa litice, ne morate ga ubiti. To mi se isto sviđa. Jed punir sam dobio. O, evo ga o litica, evo ga ja o litici, litica stigla. Op, pogodak u glavu. Če padne s litice, gurni ga. Gurni ga, ne, ne, ja sam pao. Ne, ne, kako sam ja pao, ne. Izgubio sam sam health i pao s litice, ne. Ne, a ja sam ga pogodio u glavu, jao. Inače, na kraju svakog turnira, koliko protivnika ubijete, dobijete zvezdicu za svakog. I na kraju te zvezdice vam otključavaju nove nivoe, modove i slično. Više ovdje otključavi novog heroja, pa med kit, pa zlato, pa ne znam šta je ova patkica, pa novi mod, pa novi mod, pa ponovo novi mod, pa ponovo zlato, trofej, onda level 2, tu dobijate pumparicu. Pa na level 3 dobijate crossbow i skuter, pa onda dobijate ovaj pištolj sa prigušivačem i stolicu i tako nešto. Znači, ima da se igra baš puno. Ajde vam pokažem ovaj skill shot. Znači, ovdje morate biti jako precizni. Morate biti uporni. I morate da odlete reklamu. Ali kad odlete reklamu, morate da nastavite da se pucate. Ne mogu da vjerujem koliko prejednostavna igra. Toliko su učinili zanimljivom. Znači, stvarno. A da, evo ga. Sad treba da ubijem ove kante. Znači, evo je tu prva. Pogodak. Znači, imate vremena koliko god želite. Nanišite dobro. Pogodak drugi. Bravo, 2 od 2. To je tek prvi challenge. Imaju 3 challenge uvek. Znači, ovaj sam polomio, idemo dalje. Ovdje imamo ponovo 3 kantice. Znači, treba da pogodimo, ja mislim, prvo gornju, pa onda ovu srednju i onda ovu donju, ovako. Bravo, 3 od 3, kakav sam revolveraš! I sad će vjerojatno biti pokretne mete, sad će biti jako teško, tako da, sad gledajte. Znači, ide flaša, op, ne, promašio sam, fuck, flašu, ja, interesantno ispucate više metkova, op. Evo je, drugu sam pogodio. I treća, ooooo, promašio sam i nju, fuck. Znači, stacionirane mete gađam dobro, flaše promašujem žestoko. Da imamo koliko ćemo zvezdica dobiti. 7 zvezdica smo dobili, nije loše, može bolje. Naravno, možete ponavljati dok sve ne pogodite, ali izuzetno teško. Izuzetno teško, opa, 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 evo, dobio sam novoga, Raka Džima. Gde su mi heroji da imali, možda koristimo Raka Džima. Ima neki wanted poster, imate bitku sa bossom, da, to još nisam otjučao, to ćemo odigrati jednom. Confetti celebration, to možete kupujete, puške, gde mi je ovaj bre moj heroj, jel mi ga uzelo samo? Random guns, ajde, mada ja nemam nikakve gunse, pa mogu da igram random. Verovatno to ima kao izaberete random oružje, pa ne znam, izaberete pumparice i to, ali ja nemam još nikakve oružje. Tako da ćemo odigrati još jedan turnir, da prvo to pobedimo, da uzmemo drugu krunu. Prošli put me onaj nepravedno pobedio iz gurome. Iz gurome lik, o, evo ga kafana, ali niko nije u kafani. Op, pogodak u glavu, ovdje ona mene pogodila, sakrila si iza bureta, iza bureta se krije. Pogodio smo je u noge, dobro je, dobro je. Jumping, when guns lingers far away from the opponent, they will automatically jump back into action, dobro. Aha, moj bega, u akciju, okej, pogodili smo, gubili smo ga, bravo, bravo, bravo. Fisherka, a on je žensko neka, ženska, dobro, bum, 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 bravo. Znači, samo leva i desna strana je telefona i ovdje puca, ovdje pomera gore, dole i to vam je sve. Prvo ga nanišanite i onda pucate, pucate, pucate dok ga ne ubite. O, sad je on gore, aha. O, promašaj, očajan, ubio sam bure, sad sam pogodio njega. Pogodio sam ga drugi put i bravo, Dead Ahmed je mrtav, ubio sam ga. Možda guremo ga malo s ove postolja, malo ga, ne ga guremo malo. I bešak mu proto iza leđa, očešo ga vetak, počešo ga. Ajde imamo sad s neki špance, e sad ovo najviše volim. On će sada puca ko debil, a ja ga čekam.
Evo ga moj izgočio, o, pravo u noge! Pucaj ga, pucaj ga! Ne, on me pogodio u glavu, ali umro, dobro je. Pucaj ga, to, on je pucao u kutije i onda je moj iskočio iz kutija i roknuo ga. Bum, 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 bravo legendo. Bravo legendo, roknuli smo. Idemo u 8 najboljih revolveraša. Evo ga još neki iz Češke ili Slovenija. Ajde, vidimo. Diži, pucaj u glavu. Dobar. A, digo se malo ranije, faka levu, bili smo ga. Archibald Rice, pao je Archibald. Archibald je, možda pucamo sebi u noge, ne može, može pucati u vazduh, može. Bravo. To je to, ostalo je još 4 najbolja. 4 najbolja, ovo je neki iz Maroka. Gospodin iz Maroka, on sad mora pogoditi ovu glavu, pa onda će moći mene pogoditi. O, ne, ja sam lego, ne! Pogodio sam ga, malo sam ga zakačio. Opa, evo ga skače, to je to. Čekaj, još jednom, bravo, ne! Pa ne, kako uvijek gubim na korak od pobjede, kako ga usro na njega 3 puta, 4 puta pogodio. On mene 2 put, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem, ponovo sam izgubio. Rank 0-1, rank up, šta mi ovo znači kad sam, nisam osvojio krunu i trofej. Nisam osvojio trofej, jao bre, šta mi rade, zlikovci. Hoću osvojiti nagradu, ovaj medkit. Hoću, inače imate 2, jeli, kao valutice, imate ove novčiće. I ove, ja ne znam kako imam ovih 400, ubij me. Kako imam ovih 400, ubij me, znači... Šta mogu da kupim za to? Jel mogu da kupim nešto? Znači, oko limited offer, half the price, zlato... Ovo sve košta dinare, a zato su mi dali, aaa, viš, sve dinarima se kupuje. Sve novcima se kupuje, nema ništa se kupi ovim parama njihovima, a to je to. Ovdje sam sad osvojio kao medkit, a ne sljedeća nagrada, moram još da igram. Moram još da igram da bi pobedio, ajde još jedan turnir ćemo probati, da probamo da pobedimo, da osvojimo krunu, navijajte za mene. Koliko je dobra muzika, prava ona kao srednji zapad, bliski istok, nije nego divlji zapad. Oho, oho neki zec, sli zec, evo ti zeče, evo ti zečeš jednom, evo ti treća, evo ti četvrti metak, peti metak, šesti metak, sve u leđa, sedmi metak, zec mi skino, više helte iz jednog metka, evo ja njemu u leđa što sam pucao 17 puta. Ljudi, gađite u glavu. Gađajte u glavu, nikako da gađate u leđa zecu. Zecu u leđa nikad ne gađajte. Evo, ne mogu da verujem. Evo, tačno ne mogu da verujem, ubio bi me zec. Au, sad će morati kroz fraše da lete meci. Opa, leti metak, bravo. Čekamo ga, da se digne. Opa, kako je promašilo ovo? Evo, sad smo ga pogodili. Dobro, ispao mu pištolj sa mape. Oduvali smo mu oružje. Šteta što ne možeš da uzmeš od neprijatelja kao neko oružje, znaš da ga opljačkaš. Da ga opljačkaš, kako ga ubiješ kao. Možda opljačkaš jedno. O, šta je ovo, smrt? Stigla smrt po nas. Op, smrt u glavu dobila jedan metak. U, pogodila me lepo smrt. Evo ga, za smrt još jedan u glavu da ga overimo. Bravo, bravo. Smrt je smrtno. Sad sam dobio, da, sad sam rak, nisam više onaj plavi. Sad sam ovaj crveni rakun. Sad sam ovaj rakun, idemo dalje. 8 igrača ostalo. Ovaj je malo na platformi, ima bolju poziciju. Morao pucao malo u nebo. Pogodili smo ga u glavu. Pogodili smo ga drugi put u glavu. Sad je on, mene pogodili, skinu mi više helta. Ne mogu da verujem zašto on leži. Zašto leži, digni se. Digni se. Ne, pa daj, ovo nije fair. Ovo mi nameštaju namjerno. Namjerno mi nameštaju, bre. Leži, ne diže mu se heroj, kako da ga pogodim u glavu, a moj stoji mirno, umjesto da beži negdje se pomera. Nije fair, bre, namestili su mi, namestili su me, prodali su me, prodali su me za male pare i namestili, ne mogu da verujem. Dobio sam, evo, med kit, health kit, nisam još otključao sve modove, treba patkicu da otključam, bossa i tako to. Ako vam se sviđa igra, lupite like i subscribe i kažite sviđa mi se igra još, otključaj pumparicu, otključaj nešto, pokaži nam bossa i slične stvari i ja hoću, pokazat ću. Znači, koliko vam se sviđa igra, uvijek je možete naći na Play Store-u Gum Slinger, potpuno besplatna, skinete, igrate, ima samo evo 2 reklame sam odgledao, nije strašno, možete skipujete, odlična igra. To je to, like, subscribe, kupite nešto u SN Shopu, pribor za školu, kreće škola, treba vam pribor, vidimo se uskoro, budite dobri, ćao.